Reci bar nešto. Ne mogu. Ne mogu. Ajde. Sada si možda. Pa upravo to. Kako sve ide brzo. Pa ti ćeš sporije, čovječe. Kako... juče jedno, danas drugo. Ne znam. Juče mi je bilo lepo sa tobom, a danas mi je tek mnogo lepo sa tobom. A vjerojatno će mi sutra biti još mnogo, mnogo, mnogo lepši toliko svaki dan. Dokle to tako? Dokle će da se penje, znaš, znali se šta? To ti kažem, dokle to tako? Ne znam. Jebate. Ja muško sve radim prva. Ne ide. Tu si mi priredila ovo za... za ređanje i to. Da si kao posle zeca došla kod mene, kad to tako ispada. Jeste on tema sprdnje i to, ali... ne želim i ja da postane kapiraš. Zato sam, ono... imao toliko rezervisanosti, zašto sam sumnio sve ovo. Ne kvalifikuje to tebe za loš čovjeka, samo... si jako izbrzan na sve ubrat. Imaš neke poteze, Bože, sačuvaj, brate. Kao da imaš 12 godina. U stvari ne, 19. Kao ove Ivana, Kristina i ove. Sad mi na sve ovo... što znam, šta je s tobom, šta dalje, stvaraš veću konfuziju, znaš. Iz jedne u novu konfuziju. Šta je ispravno, da li se odvojiti skroz, nastaviti družiti se, dati neku šansu, znači tu ima više stvari, kapiraš. I za sad, sa ove tačke gledešta, mislim da ne mogu da pogodim šta treba da bude između nas.